Mislite da se možda snovi ne ostvaraju, postoje ljudi koji nam to demantuju. Posebno kada je njena priča u pitanju nesvakidašnja, drugačija i mogu je okarakterisati kao filmska. Internet nam je mnogo toga i doneo, a vidjet ćete i, šta, i čućete zapravo šta je njoj doneo. Čuli ste sada njenu prvu pesmu, a ostatak njene životne priče čućete u nastavku i naše emisije. Natalija Toskić, prekrasna mlada dama koja ima svega 15 godina i Mile Pačkare, čovek koji je promenio njen tok života. Dobar dan i dobrodošao, Mile, u Dobar Grand dan magazin. I bolje vas našao. Evo, rekoh ja, kada mislimo možda da se snovi ne osvaruju, ali ima i ljudi koji su tu da ostvare naše snove. Tako je. Ti si je pronašao, čuo na internetu kako ona peva, možda na ulici, možda u nekoj sobi i ispriča nam sada sve ostalo. Pa ja vidim, ako to je neka donekle lepa priča, malo i vesela, malo i žalosna. Ali eto, ja sam tu... Lepo je bilo dok sam ja video da sasvim slučajno našao na društvenim mrežama kako ona kućna varijanta snimala se i peva i to je to. I meni se to svidelo stvarno zaista. I borio sam se nekoliko dana kako da dođem do nje i tako dalje i tako dalje. I nekako sam došao do njenog ćaleta, roditelje, pa sam ja njih zamolio da li bi oni došli do mene u mom studiju da vidim kako ona to peva i hteo sam da čisto... Da se upoznate. Da se upoznamo, da vidim kakve su njeni mogućnosti i tako dalje. Da. I njen otac je to prihvatio i sve to bilo ok. Oni su došli po dogovoru, kao što smo se dogovorili, kada je došao, ona počela da mi peva tu sve i svašta, i turski, i zabavno, i narodno, i sve živo, da sam ja zaista ostao bez teksta, eto tako. I onda ja tog momenta mislim, hajde, rekao, hoćeš ti, Natalija, da mi odmah uradimo neki cover, nešto da snimimo, tu smo u studiju kod mene. Pa kaže ona, ajde, šta ćemo? Ja se sad razmišljam, šta da ona tu sad peva, ne znam, bojim se samo od sebe, šta da je dam, vidim, sve peva. Što je najbitnije, ona lepo to odvaja muziku, ako peva zabavno, to je 100% zabavno, ako peva stranu muziku, to je 100% tako. Ako... Ja, sasvim slučaj, sve bilo na brzini nekako. Ja kažem, ajde, Natalija, jel možeš ti ovu pesmu od Verice Šerifović, Ne idi? Ona je stala, joj, pa nikad nije, ali nije htjela da mi kaže. Odmah vidim, ona se nešto vuče. Ja kažem, ajde, otpevaj ti što ti voliš, da tebi leži i tako dalje. Ne, ona je to htjela meni kao da pravi po volji. Kaže, ne, tu pesmu ću da otpev, ja kao cover. Ok, kaže ona meni, daj mi samo 40 minuta, ja ću to da skinem. I tako jeste bilo. Znači, ona skinula tu pesmu i ja sam to na brzinu radio aranžman i tako dalje u studiju. I ona otpevala tu pesmu i to je njena prva pesma. I tako smo mi tu počeli da se upoznajemo. Da sarađate. Ali, Natalija, zapravo kaži mi kako si se ti osjećala kada ti je otac rekao da je neki čovek zvao i želi da od tvog glasa napravi i mnogo veću priču, to je poslovnu priču, pretpostavljam da je to i cilj. Tako. Kako si se ti osjećala? Imaš samo 15 godina. Pa zapravo, prvi put kad sam čula, sam zaplakala od sreće. Znači, bila sam prezadovoljna, uzbuđena, jedva sam čekala da odem, da se upoznam s njim, da sarađujemo i sve to. Koliko dugo ti pevaš? Pa zapravo krenula sam da pevam sa 7 godina i samo radim to što volim, to je to. Samo radiš to što voliš? Da. A najviše voliš da pevaš koga? Čije pesme? Cecu. Cecu. I onda, kakav je plan, Mile, onda? Čuli smo pesmu. Dobro. Koliko je bilo teško devojčici od 15 godina, koja tek ulazi u taj svet, javni svet, napraviti neku pesmu koja je opet i po njenim godinama i može da isprati tu njenu čitavu i životnu priču, koja nije bila ni malo laka? Vidite, to je baš odlično pitanje i mogu da kažem da je to jako, jako teško bilo za mene, mnogo teško, zato što sam se, da su bilo ko neko drugi bili u pitanju, znači to bi sve lako išlo, zna se ko šta peva i tako, ali njene godine, tema šta ona da peva, da, to mi je bio jedan najveći problem, jer ipak devojčica od 15 godina, šta može da peva, ne može ona da peva sad o ljubavi, o nešto, o šta ti ja znam. Mi smo dobijali mnogo tekstova i tako dalje od raznih ljudi, ali ni mi se ništa
uklopilo uz nju, uz njen uzrast i tako dalje. I to mi je bilo stvarno teško, joj Bože, šta da joj dam za prvu pesmu da peva, koju temu, šta. A ona meni uvek rekla, evo vidiš, dobijamo mi dosta pesme kao, ali vidjet ćeš, na kraju ćemo mi kao uraditi pesmu da snimi. I jeste, upravo je bila. I ja jedan dan sedim u studio sam, i ja čačkam tamo u studio i meni dođe tako neka tema. Ja mislim, zašto da ne peva ona o majci, kako ona princeza. To je jedna prilagodna tema koja leži njenom uzrastu. I to je sasvim okej. I onda smo mi tu pokušali ta. I moram da pozdravim kolegu Dragija Domića, koji nam mnogo pomogao oko toga. I on kad je čuo to, rekao je stvarno, to je, kaže, vrh. I to neka peva, to je okej. I Dragi Domić je mnogo nju podržavao i nas takođe. I eto, tu pesmu smo odradili i eto, mi smo prezadovoljni. Ajde da mi čujemo kako ti pevaš Cecu. I odabrala si da to bude pesma ni manje ni više nego Pustite me da ga vidim. Tako. Pa izvolite. Može na ti. On je bio ljubav moja, prva suza što je pala, taj samo smek na dnu duše za sav život zaključala. Taj samo smek na dnu duše za sav život zaključala. Pustite me da ga vidim, da ga Natalija, ali moram da te pitam, nije neobično da devojčice koje god da li se bavile pevanjem ili ne, obavezno je bilo da budemo ispred ogledala i možda neki dezodorans da nam bude mikrofon. Je li to bilo i u tvojom slučaju? Ali vidim, tu su i rukice, tu su i pokreti, ti si vrlo sigurna i svesna svega toga što radiš, je li tako, i te pesme koje nekako, rekla bih, neki ljudi se prosto rode da se bave nekim poslom. Vidite, to ne može to da se nauči. Da, nekako je to. Nešto u životu može da se nauči, nešto ne. Da. I to je to. Ali kaži mi, šta ti kažu drugari? Kako sad izgleda tvoj život? Možemo da pomenemo da ste se i preselili. Da. Ti si apsolutno izašao u susret njenim roditeljima i njoj. Potpuno filmska priča. Volila bih malo i o tome da govorimo. Pošto živite na potpuno različitim mestima, gradovima, daljine svoje može da učini, ali ti si rekao, ok, pređite ovde da živite, ja ću vam pomoći i finansijski. Tako je. I u početku sam napomenuo da ima tu i lepe priče i malo žalosne priče. A ta žalosna priča je upravo sad što hoću da kažem. Vidite ovako. Kad sam ja to napomenuo sve njenim roditeljima da ću im kupiti kuću, da li oni žele da se presele tu gde ja živim i tako dalje i tako dalje. Njen otac je samo seo na krevetu i zaplakao i nije mogao da veruje šta ga snašlo. Inače, ona se toga ne stidi, ja mogu to da kažem javno, ovo ispred nje, mi smo najbolji drugari na svetu, mi smo jedan tandem koji se uklapamo i to je to. Sve je to prihvaćeno kroz neku emociju, to je mnogo žalosno bila i ta priča i sve to. E sad, da ne dužim toliko mnogo. Ja sam tu njima rekao, imate, rekao, ja ću vam kupiti kuću, dobiješ, rekao, Dalibore, njen otac, kuću na tvom imenu, napunjenu, nameštaja i tako dalje, i tako dalje. Čovjek je stvarno bio, ono, gotov. I šta radim ja? Ja nađem kuću tamo, kupim kuću, sve, napunim je, sa nameštajem, sve. Kad su oni trebali da dođu, to je bio mart mesec sad. Da. Bilo je hladno. Ima brata i sestru, manje. Šta ću sad, hladno, ovo, ono, bilo tamo neka peć. Verujte da ja to u životu nisam radio, ali meni to toliko
bilo teško i želeo sam da oni kad stignu, da se osjećaju lepo i da tu bude toplo unutra, da sam ja kupovao i drva, sve sam im obezbedio, bukvalno, da sam ja upalio u tu peć. Ja sam sitnio drva, upalio da bi, kad oni stignu, kad ulaze unutra u kući, da im bude toplo. Pošto oni su se najavili, kreću ujutru, dolaze negde popodne i tako dalje. I eno, to se tako završilo i eno, žive to što sam ja obezbedio i zadovoljni su i srećni. Svaka ti čast. To malo ko, nisam ovo iskreno nikada čula u svom životu. I to je više i od muzike i od ciljeva. To je ljudskost neka koja je nevjerovatna. Svaka ti čast. Ja sam želeo samo da ja sam video nešto u njoj da ona stvarno to želi, da voli i nešto van muzike da je dobra osoba. To se vidi danas, to se sve danas vidi i nije bi im bilo toliko važno. Sad, da li će ona to pevati, neće, ali ja sam želeo, kad sam ja čuo kako oni žive, kako su oni podstanari i tako dalje i tako dalje, ja sam jednostavno želeo da im omogućim to da imaju, da ne razmišljaju i jedno sad imaju sve. Njen otac je zaposlen i ona će završiti njenu školicu i tako dalje i tako dalje. Svaka čast. Wow! Wow! Onda u ovoj silnim pričama kakvi su ljudi postali, evo, divnih primjera postoje, ti si jedan od njih. Jedan jedinstveni. Jedan jedinstveni. Tebi se skroz život promenio. Da. Zahvaljujući njemu, kako je bilo, sad je prelepo. Jeste imali svoju, evo Mile, uprosti, jeste imali ranije svoju sobu, sada živite drugačije, očigledno? Pa, teško. Niste imali? Nismo imali baš toliko prostora, ali sad je, hvala Bogu, bolje. Sada je bolje. Da. Wow. Ali dobro, ajde da mi sada presečemo s jednom pesmom. Može. Može. Šta ste rekli? Stare staze? Da. Hoćeš stare staze? Može. Ajde. Ajde. Ali ne vraćamo se na stare staze. Nikako. Već godinu dana, evo, kako bolan ležim sad. Bravo. Ona miluje, a vas dvoje u duetu, pa stvarno ste fantastični. Hvala. Stvarno ste fantastični. Natalija, pevaš na 8 jezika. Da, da. Gde si naučila to? Pa, samo od sebe. Sama? Da. Pa koji su, ajde kaži nam na kojim jezicima pevaš? Turski, jermenski, engleski, ruski pomalo. Wow. Indijski. Rumunski, indijski. Indijski? Da. Neverovatno. I ti si slušala kod kuće, jel? Da. I tako si učila? Da. I koliko ti je trebalo godina da bi naučila? Pa... Imaš kao 15, kao kad si počela, čisto da vidim koliko vremena ima, možda počnem i ja. Nisu godine u pitanju, nekih pola sata dok skinem i to je to. Ali znaš o čemu pevaš? Pa... Jel razumeš? Pomalo. Pomalo razumeš. A turski razumeš. Turski razumeš. Da, da. Turski razumeš. Ja sam, ja bih jako volila da čujemo neku i pesmu na turskom jeziku. Može. Jel može, Mile? Može. Jo, ma vi ste fantastični. Ajmo. Ajde. Bajna berak sevdaja.
deđe, pa na beraka dje sana, ali dirim. Savaşıyam hiç düşündüm hayatımı eve de bir gün uzlaşayım bana bırak son görürüm içimdeki yangınını bana bırak ben hallederim aşkımı acısını bana bırak son görürüm içimdeki yangınını bana bırak ben hallederim aşkımı Bravo, bravo. Potpuno mi je neverovatna ova vaša priča. Posebno ti si mi neverovatan. Šta je tebe toliko držalo u svemu tome da toliko pomogneš ljudima? Jel tebi možda neko pomogao? Kako to ide? Znaš, ljudi, neki imaju koliko novca, pa neće ni ne da pomognu, neće ni da plate kafu. Sad ću da vam kažem, takođe to dobro pitanje. Ne radi se o novcu, apsolutno ali ništa. Opet, ali da. Dobro, to neko gleda kroz to, neko ne gleda. Ali ja želim uvek da pomognem, imam dosta pevačima, sam nije ona jedina. Naše kolege, naši pevači koji dosta njima sam pomogao i tako dalje. Ali razlog svemu tome je zato što meni apsolutno niko nije pomogao. Aha. Ja se apsolutno ne stidim to u javnost da pričam i tako dalje. Moj početak je bio zaista mnogo težak. Da nisu moji roditelji dali da ja budem muzičar. Ja u familiji imam... Svi su završili škole, rođeni moj brat radi u konzulu i tako dalje. Svi su školovani. Pa sad, znate, ono, jedini član porodice, muzičar. Kako sad muzičar? Svi su mi i Keva i Ćale i brat. Gde ćeš ti u muzičare i tako dalje i tako dalje. Ne, ja sam to jednostavno voleo i to je to. Nije ništa drugo bilo. Ali borio sam se sam, Kad sam počeo da idem po tim veseljima, ja sam, mogu da kažem, odmah krenuo sa zvezdama da sviram i tako dalje. Onda meni to bilo malo... Onda muzičari kako su danas, onda nisam imao ni za odeću... Onda imao sam i neku gitaru bez veze. Onda su se malo i to podsmevali i tako kako to danas sve funkcioniše. Ali ja to nikad nisam obratio pažnju. Ja sam imao svoj cilj da ja znam šta hoću u životu i šta da postignem i to je to. I ja sam sebi napravio neku priču da meni nije to bilo sad samo ajde ja ću da sviram gitaru kao muzičar. Ne, ja sam imao nešto više od toga da... To što jeste danas, inače, ajde sad da ne ispane da se hvalim, ali jedini sam u Srbiji koji privatnim ljudima, ono baš zvanično kojim radim pesme, zahtevaju po veseljima i tako dalje i tako dalje. Radim u studiju, radim veselja, radim dosta poslova oko muzike, ne samo svirke. Razumem, pa imaš i svoj studio. Tako, i moj studio. To dosta govori. Da, imam svoj orkestar koji se zove Magnifik. I po tome se zove i moj studio Magnifik i želim da pozivim ovom prilikom moj orkestar. Najbolji ste, drugari moji. Pozdravljamo orkestar. Natalija, oprostite, kakvi su tvoji planovi? Jel možeš ti sada da zamisliš negde sebe na nekoj sceni? Kako bi to izgledalo, recimo, u ovim danima i ovim trenucima? Kako vidiš da tvoja karijera izgleda? Otprilike možda uporediš sa nekom. Pa, otprilike vidim da je prelepo i zaista jako sam uzbuđena i čekam taj trenutak da se desi i sve to. Ali, pre svega, sam zahvalna njemu. Da. Promenio me stvarno život i sve što se tiče toga mojih roditelja i moje porodice. Znači, zahvalna sam mu i posle njega stvarno nemam reči. Da, pa verujem, velika je to stvar. Volila bih samo sad ovako neplanski, možemo još jednu za kraj
ovog druženja čujemo pesmu, može neka Ceca opet, pošto može. To ti je najbliski, jer nije Mile problem. Nije problem Ceca, ali je ona, može, je, ajde, ne peva ona samo Cecu, peva ona mnogo. Ajde, bolje ti ajde to nešto znaš. Da se razvesele, nešto čudno, posle ovoga će ovo biti čudno. Ajde. Mi smo sad odvajali sad malo. Da, fantastično je. Možemo mi ovako čitavog dana, vidim ja to. Jel će li nastupati ona Mila? Kako sad to ide? Mi nastupamo. Dobro, nastupate. Po veseljima i tako dalje. Ali to je nešto kratko, ja njoj samo dozvoljavam po sat, dva eventualno i to je to. Dobro. Znači nekih dva sata nastupa po veseljima i to je to. Hvala vam najlepše što ste došli i što ste ulepšali ovaj dan i tebi, Mile, što si takav kakav jesi čovek, što si nam pokazao i rekao zapravo šta si učinio, nije mala stvar. Nije mala stvar. Hvala. Znaš, vraća nam to veru u ljudskost. Tako je. Mnoga je retkost to, ali ja bih želeo to malo više da se to proširi među ljudskosti. Dobro. Polako, malim koracima. Tako je. Hvala još jednom, dragi ljudi. Takođe. Pratimo sve što radite i dobrodošli ste uvek ovde. Takođe. Natalija, lutko, lepa, hvala ti na svemu. Hvala vama. Hvala vama puno. Ajde mi još da uživamo u dobroj muzici i onda nastavljamo dalje sa sledećim gostima.